Ova sednica je samo vrh ledenog brega. Treći put u parlamentu u ovom novom sazivu, dakle pod Dačićevom, Vučićevom i Dinkićevom vladom, mi razgovaramo o ekonomskoj politici zemlje. Prethodna dva puta smo kritikovali tu politiku, poteze koje vlada povlači, najavljujući zapravo još veće probleme sa kojima će se država suočiti zbog populizma, demagogije, nedostatka hrabrosti i nespremnosti da se društvu kaže istina. Danas je pred nama set poreskih zakona koji zapravo opisuje Srbiju kao zemlju koja je bankrotirala. Sve ono što smo rekli u raspravi o budžetu, kada vlada nije bila spremna da nas sluša, sada nam je eksplodiralo u lice. Gde su Dačić i Vučić? Ovo nije privatni problem Mlađana Dinkića. Nama ne pada na pamet da ratujemo sa njim. Dačić, koji od Kalifornije do Brisela, ima vremena za svakoga, nema vremena za parlament koji treba da raspravlja o poreskim zakonima kojima država pokušava da popuni budžetski deficit koji je za 4 meseca stigao do 800 miliona evra, a projektovan je na nivou čitave godine na 1.200.000.000. Ovim tempom Srbija će jedino moći da finansira svoje obaveze tako što će se dodatno zaduživati po sve nepovoljnijim uslovima. Možda može sa Kosovom Srbiji neko u lice da kaže kako je lagao godinama, ali ne može da računa od LDP-a da na tako nešto pristane i na nivou ekonomske politike koja se u zemlji vodi. Sve što smo rekli, vreme je potvrdilo. Sve ono što su bili potezi vlade, vreme je demantovalo i tako uvećalo štetu koju društvo treba da plati. Ako govorimo o reformi poreske politike, ona mora biti deo celokupnog plana reformi koju ova vlada nema. Pošto ne mogu da menjaju zemlju, oni su sve sveli na distribuciju pravde koju kroje po svojoj meri. Žao mi je, ali mi na tako nešto ne možemo da pristanemo. Kada dođe Dačić ovde kao predsednik vlade, kada dođe prvi potpredsednik vlade koji je premijer umesto Dačića, onda ćemo moći da razgovaramo o efektima njihove vladavine u prethodnih godinu dana. O činjenici da je Srbija uhapsila Miškovića, kriminalizovala Demokratsku stranku, uterala sama sebi strah u kosti, ali umeđu vremenu postala zemlja koja ima najveću inflaciju u Evropi, zemlja koja najbrže raste javni dug, zemlja u kojoj raste stopa nezaposlenosti i zemlja u kojoj se uvodi porez na okućnicu što niko nije uradio od Turske do danas. Mi smo predali amandmane, ali zaista nije postojalo prostora za ozbiljan odgovor na ove predloge izmena poreskih zakona. Zakoni su nam prosleđeni juče. Treba razgovarati sa čitavim nizom institucija u našem društvu. Čuti šta o tome misle Fiskalni savet, čuti šta o tome misle privrednici, videti šta o tome recimo misle advokati, lekari, svi oni koji će sada ući u režim PDV-a. Dati sistemski odgovor na tako ozbiljan problem, još jedan puta ponavljam, kogod je ministar financija, verovatno bi morao da razmišlja o poreskoj reformi, ali način na koji se to čini je zaista neprihvatljiv. Dok na jednoj strani prosipate stotine miliona evra finansirajući propala javna preduzeća kojima upravljaju vaši kadrovi, na drugoj strani derete kožu sa leđa ljudima koji još uvek stoje na svojim nogama i imaju je. Tako više ne možemo da razgovaramo u parlamentu. Potrebna je ona vrsta ozbiljnosti koju nalaže situacija u kojoj se zemlja nalazi. Ako je ekonomija noćna mora Vučića, onda je parlament mesto na kojem o tome treba da se razgovara, a ne frizirani intervjui u kojima on emituje svoju zabrinutost. To više ne možemo da tolerišemo. Mogli smo da računamo na naše razumevanje za kosovsku politiku, iako je ona zakasnela i zbog toga previše skupa. Ne možemo da pristanemo na ideju da nas i sada lažu kao što su nas lagali sve prethodne godine. Pa znate jednu zemlju na svetu sa problemima, kakvi su recimo problemi Srbije ili Srba na severu Kosova, u koju dolaze investitori? Pa investitori obično dolaze u jedan uređeni sistem da bi u njega uložili novac koji imaju i na osnovu toga ostvarili profit. Pa jedini investitori u prethodnih 20 godina na Kosovu su bili kriminalci. I o tome smo ovde u parlamentu govorili. Recimo o čuvenom Zvonku Veselinoviću, koga je tada Vučić proglasio srpskim junakom koji brani Srbe od Tačija. U međuvremenu se priča promenila. Pa ne može čitava Srbija da se presvuče tako kako mogu oni. Ako je Kosovo težak problem, mi smo bili odgovorni u rešavanju tog problema.
Ekonomija je zapravo suština problema sa kojim se danas Srbija suočava. Tako smo i posrnuli na Kosovu. Pošto nismo imali odgovor na neophodnost reformi sa kojima se država suočavala onda kada je odlučila da opravdanje za sobstvene neuspehe pronalazi u svakome drugom. U Slovencima, čiju smo robu bojkotovali, pa Hrvatima, pa na kraju Albancima, Crnogorcima, Makedoncima, svima. Srbija je zemlja u kojoj za jednog penzionera i jednog nezaposlenog radi jedan čovjek u privredi. I to više ne može da funkcioniše. Ovi porezi i reforma koju Dinkić predlaže zapravo govore o propasti sistema javnih financija. Totalnom krahu i slomu. I ako je to već tako, mi godinama ne želimo ošte da aboliramo odgovornosti Demokratsku stranku. I oni su se ovako ponašali 4 godine. Ali smo došli do zida. I nama iz LDP-a ne pada na pamet da lomimo kičmu ljudima u ovoj zemlji. Nema populizma, nema demagogije, insistiramo na nužnim rezovima koji se moraju u zemlji sprovesti, ali dok Dačić viče kako neće da zamrzava plate i penzije, ovim čini neizvesnim i plate i penzije za mjesec ili dva. Jer će se isplaćivati iz prihoda koji su dramatično manji od projektovanih, od novca koji ćemo uzeti kroz kredite koji su sve skuplji. Od septembra smo se zadužili još 3 milijarde. I pošto su oni tako podelili uloge između sebe, Vučić hapsi, Dačić je sa Tačijem u Briselu, onda Dinkić ovde treba da bude neko ko će izgorati na lomaču narednih meseca ili dva. To nama nije dovoljno. Hoćemo ovde čitavu vladu. Onu koja povlači poteze koji su previše skupi za državu. Vrlo je jasna situacija. Ako nema više pitanja, hvala vam.